Imali smo promociju tamo u Beogradu, bilo je ono, prvo bilo je interesantno, da što je, mislim, znam da smo fakturisali za 270 ljudi. Tako da je bilo onako, u Skrcu je bila čudna promocija, naročito knjige, da je ono, naš, jednostavno, to je bila neka armija ljudi. Marko je sa te lokacije se uključio i onda smo imali neverovatnu raspravu. Mislim, raspravu, onako, u publici su bili jako interesantni ljudi. Dobio sam pohvalu, kaže, nevratno, kako si ekipu skupio, jako, šarenoliku iz ovog našeg srpskog društva. Ja sam se prvi put zainteresovao za veštačku inteligenciju kada je mašina pobedila svetskog prvaka u šahu. To je bilo iznenađenje za sve, a danas je to... Danas je to ništa, vidi. Čak, ali to su, to su ti neki benchmarkovi koje jednostavno tehnologija dosegne, pa onda mogli su da urade ovo, mogli su da urade ono i onda stvarno kada su pobedili ovoga Kasparova, jednostavno svi su bili u šoku. Ali što je interesantnije, pobedili su ovog kineskog šampiona u onoj slavnoj igri Go, koja je daleko, verovali ne, kompleksnija od šaha. Tako da, ali je interesantno da sada, na primjer, taj Deep Blue koji je pravljen, on je programiran na drugačiji način od ovih sada mašina koje bukvalno uzmu šah kao ono tabula rasa, ne znaju ništa i samo izađu sami na internet i nauče pravila. I od tog momenta, i koja je razlika između te mašine i današnjih mašina, ta mašina je bila napunjena jednostavno svim teoretskim knjigama u šahu. I onda, i svi su šahisti videli istorijske poteze. Tako je dobila. Šta se sada dešava? Mašina dolazi do totalno novog načina igranja šaha. Znači, sama kreira svoje poteze. Sama je kreira svoje strategije. To je inteligencija. Koje su strateški, da kažem, bolje, inteligentnije, efikasnije od bilo koga. Tako da sada ova nova generacija šahista bukvalno uči od veštačke inteligencije u smislu te nove strategije i novi način razmišljanja o šahu. Dakle, ako je Deep Blue bio sublimacija svih do sada odigranih partija i znanja do tada... Sada ide drugačije. Sada ide drugačije, ona sama stvara nove poteze i nove kombinacije. Ali bukvalno krene od toga, ja ne znam, da igram šah i ajmo i za tri dana... A da li će biti moguće tako, kao, evo, vraća se na Matrix, kao da se uploaduju te veštine u ljudski mozak, kao što, na primjer, Neo nije znao ili... Pa vidi, ovo što radi Elon Musk, da. Nije znao kung fu, pa mu uploaduju, sad znam. Pa ideja ovog Neurolinka i ideja Elona Muska kako da reši taj problem je da se što pre taj Neurolink ubaci da bismo bili konkurentni. Sa veštačkom inteligencijom. I to vidi, to je sada naravno nekim starim generacijama konzervativni, to su neki šokovi, šta ja ću sa čipovi, ovo, na što su nestandardne priče, ali njegova priča je prvo je ona je filozofski logična. Znači ti kad imaš argument, on mora da bude validan i logičan. Znači ne možeš, imaš paradoks u argumentu i da se raspravljaš sa nekim, mislim, možeš ako si lud. Ali ono što on kaže, logično je da im se pridružimo. Na ovaj način. Pa da svo to znanje downloadem u sebe, ne bili smo bili konkurentni. I kaže, to je najlakši način da izbegnemo ovaj loš scenario razvoja veštačke inteligencije. I to je meni logično. Razumeš, kada razmotriš sve neke pravce kao u medicini, imaš šest opcija šta možeš da uradiš, uzmi najoptimalniju za tog pacijenta. Ovo je najoptimalnija, iako je kontroverzna. Opet, naravno, svaka evolucija i svaka revolucija ima otpore, ima i reakciju. Šta kaže ova druga strana, pored toga, ono, čipovanje, neurohibridni organizmi i tako dalje, dakle, da li ovo društvo može da uhvati korak? Ovo je čisto sociološko pitanje, više nije ni inženjersko, ni, ne znam, tehnološko, ni da li ovo društvo može da uhvati korak i da prihvati sve te novine koje joj avangarda nudi? Pa, ja mislim, bit ćemo primorani na jedan ili drugi način. Znači, kao što je sada već izuzetno teško da se izopštiš iz društva. Znači, fine su one priče, dodeš u šumu, svi pričamo, vratit ćemo se na selo, niko nikad ne uradi, pa onda neko poludi, pa ja ću sad odem tamo ili vamo, vidi, život u divljini je izuzetno težak za modernog čoveka.
Zašto je težak. Mislim, nema tu neke pretrane filozofije. I mi ćemo biti primorani da se, kao što su danas, ja sam imao do skora jednog prijatelja koji nije imao, na primjer, mobilni telefon moje godište. Do skora, do pre par godina, ali evo ima i on. I mi ga zezamo i ti si pao za slobodu, šta da radiš? Tako da jednostavno izuzetno je teško izopštiti se iz toga. A naročito kada ti mlađe generacije to uzimaju kao što mlađe generacije uzimaju sve, pa to je odmah kao što ja uzmem u čašu vode popima, da, odmah daj, nema tu sad neke velike rasprave i jao i da li telefon, da li ovo, da li on. Znači, i jednostavno tim fizičkim procesom umiranja i rađanja, ja mislim da će nove generacije to prihvatiti i da nećemo imati nekog izbora, zato što jednostavno većina će opet, kao što većina uvek nametne svoju volju, većina će ovog puta nametnuti svoju volju, koja ide samo u tom pravcu.